Właśnie ten mecz o tym zadecyduje, bo jak popatrzymy sobie na tabelę grupy D, wciąż jeszcze trwa faza grupowa turnieju, ale dzisiaj ważny dzień, ważny mecz. Pri Pujde odlazi u inostranstvo, Karakurt tim odlaskom u Novaru, evo greške Holandjanki 6-8, Turska je prišla na sam interesantnu frizuru. Servis na šot, lopta ide u zonu 4, upasivljena je Boys, divno kuvanje, prelepo kuvanje, čans u ozgu servisa Karakurt. Bomba Karakurt za kontru Turske, koja je opcija? Probat će Baladin, ali 2 metara visine ima srednji blokir Holandije. Ovo je as kontra koja nije iskorišćena iz prve od strane Bongarc. Ponovo dobro. Imaju podršku reprezentativke Turske u Klužna Poki, a ovo je as Hande Baladin. Nije se za sada proslavila da odreaguje na terenu. Evo novog dobrog servisa. Starta reprezentacije Holandije vodi. Fenomenal. Ovo je bio dobar prijem, Koreja prolazi sa servis na Senoglu. Proći će ovaj napad Ede Erdem. Ili Ede Erdem Dündar. Bila je deo te ekipe prošle godine kada je Turska bila srebrna, ovo je greška. I dalje dobra reakcija u polju Senoglu. Evo kontra za Holandiju. Bongard sada bira ponovo zonu 4 i dobro. Evo sjajne reakcije na mreži i novog pala. Napad iz zone odbrane, Baladin igra se dalje. Divne reakcije u odbrani, pre svega libera holandskog tima, Mite Schott. Ovo je blokaut. Ovo je blokaut, Turska ima plus 3. Odnosno Selingera. Tako ćemo zvati selektora koji je rođen u Izraelu. Evo kako. Servis je za Timerman. Stabilizovala je Turska prijem i kadru, vidjeli ste sada taj parametar statistike. Lopta iza glave, nema prolaza Dambrink, druga prilika, divno kuvanje. Elis Dambrink servira, jedan smeč servis, dobro je prihvatila Senoglu. Baladin kuva, vrlo inteligentno, čeka Bongarcu bloku i evo. Dalderov problematičan prijem, Bongarc gubi ovaj duel na mreži od Ede Erdem i Dalderop na 2 bloka, ovo će biti poen za Niku Dalderop. Belien. Nevoljan servis Dalderop, Karakurt. Dugo nije imala loptu. Bio je out, ali od bloka. Skratila je ovaj servis Karakurt, lopta ide iza glave. Koreja koja neće proći. Neće proći ova Koreja, loptu u out ispuca. Kužna Poki. Verovatno borba za prvo mesto u ovoj grupi. As Ebrard Karakurt. 7-8 i od tada zaigrala mnogo, mnogo bolje. Inter za sada na prvenstvu je Izabela Hak. Fenomenalna Šveđanka. Samo da ispratimo ovaj poen. Jako teško poen. Kroz sredinu, brani se Karakurt. Trojni blok. Servira ponovo Lohes. Divno dizanje za Karakurt. Videli ste kako se sve završilo. Možda za mnoge korektore sveta ova lopta Simge Sebren Akoz nije dobra, ali ne i za Ebrard Kas. Neugodan servis, dobro prihvaćen, opojena za Holandiju. Ovo je bio ja. Ovde je Sajla bila na strani Holandije, Dambrink ne prolazi. Igra se dalje, uhvaćena Senoglu. Dambrink izblokirana. Erik Recma su tu u stručnom štabu. Ovde je promašena lopta od strane Timerman, Karakurt, kuva, greši. Greši, Indija može do nekog preokreta u finišu prvog seta. Ovo je bio dobar servis, Karakurt, sjajno. Ne, antena. Najpre antena, odnosno na prethodni šampionat Evrope, nema na Zakil. Organizator igre tima je Čansu Ozbaj, ovo je poen za sjajna je bila odbrana Čansu Ozbaj. Još Holandija mora da radi za ovaj poen, Dalderop. Kako je samo aktivan blok Turski u ovom poenu, zone odbrane, napad, kakav blok. Na servis Čansu Ozbaj, organizator igre tima. Perfektan prijem Anne Boys, Dambrink uhvaćena,
As kontru, odnosno, ovo je druga set lopta za Tursku. Dobar je ovo prijem se noglu. Karakurt, divna lopta kako dobija. Uglavnom je koristi 25-21, Turska je... Imaće čansu Ozbaj. Turska je bila tamo od nekog osmog poena, znatno 4 poena kao Jeline Timerman, 3 poena za Ane Bojs. Prvi poen za selekciju Turske u ovom setu. Lopta iza glave za korektora Dambrink. Karakurt na drugoj strani, dobra odbrana za Brit Bongarc. Rezervna organizacija. Evo servisa na Hande Baladin, napada iz zone 4, kuva na antenu. Tako. I evo pravog odgovora, Dambrink servira u konfliktnu zonu, dobar je bio prijem. Kakva odbrana, ali od ovoga nema odbrane. Da li se tamo licem odbranila LS Dambrink? Ovoga puta je dobro pasivi dvojni blok Turske, Karakurt, brane se Dambrink. Izuzetno kvalitetan poen, gledamo, završit će se poenom. Nastavljamo dalje, 2-4, problematičan prijem, pada tu, odnosno Ane Bujs. Ovoga puta Bujs sa idealnim prijemom servisa, pokušala je da skuva Bogarc. Dobro, prihvaćen servis, napad preko srednjaka, ponovo neumoljiva je Derde. Nema problema na prijemu za Baladin, ali ispravit će servis Baladin. Problemi za Bujs. Au, kakva nijak videtija. Bongarc je servirala, sjajno kuvanje čansu Ozbe. Nemačka ima 1-0 u setovima protiv Grčke, a počeo je susret u Zadru između Mađarske i Hrvatske. Nema odbrate. Mora Holandija još da radi u ovom 17. poenu drugog seta. Karakurt. Out je. U kontru u ovom poenu. Karakurt. Ponovo dobar blok. Ponovo dobar blok. Napad iz zone odbrane. Neće ovo proći za Ane Bujs. Senoglu. Eto njoj poena. Servis upravo za Senoglu. Onda pravi i jas. 11-8. Eto ponovo na Niku Daldarop. Ovoga puta stabilniji prijem. Daldarop prolazi. Poljni igrač u bloku je Karakurt. Bila na lopti, ali... Nije se slavno završila. Brza lopta, ali ni jednom u napadu. Servira Dambrink. Odličan servis. Igra se dalje. Igra se dalje. Dambrink će napasti. Divan poen. Pripišimo ovo mladosti. Devojke rođenoj... Devojci rođenoj 2003. godine. Koliko problema organizaciji napada Holandije. Karakurt ovde ne. Nastavljamo dalje, Zeha Guneš servira. Evo reakcije, 13. Veoma neugodan servis, ali prijem. Servis Karakurt, upravo na Jasper. Ne prolazi Dambrink, kontra Turske za plus 4. Baladin, kratka dijagonala. Nema ovde. Test koji je davno položio Giovanni Gvidetti. Evo servira Karakurt, ponajbolja rotacija za Tursku. Brza lopta za Ane Bujs. Kontra sa jedne noge Eda Erdem. Karakurt, ponovo snažan smeč, divna reakcija u odbrani Sebne Makoz. Ovo je out, ali Turska. Ovo je bio dobar servis za Lohez. Baladin, ponovo uspješnost napada. Jednih, odnosno drugih, daleko uspješnije Turkinje, koji će imati kontru, kakav blok. 13-17. Servis na Baladin. Nije bio idealan prijem, Karakurt iz zone odbrane prolaz. Sada, ako se ne varam, njen 15. poen maločas. Servirala je Eda Erdem, napred kroz sredinu u bloku Turkinje. Zapravo Ozbaj tu koja je po devojaka za budućnost. Ima Avital Selinger. Ovo je sadašnjost Turske. Holandjanke imaju novu kontru. Daldarop, ovo je jako zahtevna lopta. Vidjeli ste zašto je kuvala ovo, kako? Zagrejana sjajnim blokom. Međutim, idealan prijem Baladin i uvek ultima. Ne prolazi Dambrink. Karakurt, može li ovo?
Evo kontra za Holandiju, Dumbring kuva sada, igra se dalje. Dalderop, jednostavno 21-15, vodi selekcija Turske, oštar servis na Grotkojs, dosta važan napad Nike Dalderomu grupe D. Celesta Plak je ušla na ovaj servis, Karakurt greši, tako da ćemo s kom šampionatu, igračica Beledija. Problematičan prijem, može li da prođe Baladin, nema sreće sada. Dalderop, razigrala se Nike Dalderop, Zehre Guneš. Vidjeli ste, pomeren prijem, Dalderup ne prolazi. Kande Baladin, sjajno je uspjela Dalderup da se odbrani. I onda jedna lopta u ovim finiš fazama setova. Ovo je bio dobar servis, Baladin dugo bez poena, sada i greši priprema. Snažan njen servis, dobija Turska odmah kontru. Iskoristit će je s rival. Servis Juliet Lohes. Karakurt iz zone odbrane, ona će završiti i ovaj set. 2-0 vodi selekcija Turske u Klužnom Boki. Prva dva seta, oba su pripala ekipi Giovanija Gvideta istovetnim rezultatom, 25-21, ovaj blok na meču i ona je najefikasnija u selekciji Holandije. To vam dovoljno govori o položena igračica. Ne bi li se Holandžanke vratile ovaj meč? Šot je prihvatilo servis, ovdje se neko pec rani, pa tamo od, kako je Gvideti, preuzeo tim, dugi niz godina. Prolazi Puneš, 7 poena Hande Baladin, ovo malo čas bio je peti poen za Senoglu. Dumbring kuva, Karakurt se divno požrtvovano ovdje bacila. Holandija ima kontru iz zone odbrane Buis. Plak je imala ona dva dobra servisa. Idealan, perfektan prijem i ne treba se ni pojavljati, ponavljati. Zehra Guneš i Zehra Guneš. Dobar prijem. Dobar prijem Ane Buis, ali... Da, kakav poen. Rešić da se sama izborila za poen. Ide lopta za Baladin u zonu 4. Ne prolazi Baladin. Dumbring iz bloka. Pre rezultatu 4-4. Servira. Servirala je na Kirsten Knip. Došlo je do izmene. Flot. Ovoga puta flot ide u 6, između zona 5 i 6, Karakurt iz zone odbrane greši. Za holandski tim. Servis je prihvatila prstima Baladin. Dobar je blok, igra se dalje, da li ponovo Baladin, da. Dobra lopta. Coraz lepiej grają Turczynki w tym trzecim secie, coraz bardziej odjeżdżają. No takimi kipkami, no to one na pewno nie zaskoczą Turczynek. A jak widzimy tutaj z pomysłem, ale... Holenderki, że im to weszło. Bonkarz z poświęce, tam wolnej przestrzeni jest dla tureckiej libero. Dwie Turczynki blisko siebie, każda praktycznie po paseczku ma do przyjęcia. Holenderki nic nie mogą zrobić, żeby ruszyć. Nastawiamy dalej. Ane Buis. Dobar je bio prijem sada. Karakurt iz zone obrane, ali i ovo je uhvaćeno. Su ozbe. Dumbring izblokirana. 13-10 vodi Turska, 14-10 sada nakon mnogo sreće, ali sreća se zasluži ovoga puta. Dobar prijem servisa, Dumbring ponovo uhvaćen u bloku, ne može da... Pomoćno dizanje za Karakurt. Dalderop, može li Turska do 16. poena? Ovo je jako teška pozicija, pogrešit će ovom meču. Dobar je prijem, napad kroz sredinu, time jer nije osvojila isti. Turska hitaka maksimalne pobjede od 3-0, ovim poenom je... Servis Zehre Guneš, Plak iz zone odbrane. Sve na strani Turske sada. Baladin, 17. Servis Dalderop. Karakurt, brani se Nika Dalderop. Brza ovo lopta za Ane Buis, pecao se neku bloku Turske, dali... Servis ponovo Dalderop. Zonu 5, vrlo neugodno, neće imati Turska priliku za napad. Evo kontre Holandije za minus 2. Brza lopta, Ane Buis. I, tokom trajanja ovog trećeg seta probudila se Ane Buis. Dobro servira Dalderop. Samo da vidimo, neće ovo proći. Neće ovo proći, bila je važna situacija, nije mogla ovdje Brit Bongarc.
Uči servis sa Ebrar Karakurt. Servis na Jasper. Kontra za Tursku. Za glave, za Erdem. 15 vodi Turska, servira Ebrar Karakurt. Proći će... Evo novog pojena za Holandiju. Napašće Baladin. Biće nova kontra. Ne najbolje dodata. Baladin u padu, kvalitetna. Evo i dobrog servisa kada je potrebno njenoj ekipi. Karakurt, teška lopta, ali proći će Evrahime. Možda koji centimetar gore-dole. Brza lopta za Buis, sada je i ona pročitana. Napada će Šenoglu, greši. Iako i Šenoglu radi dosta posla u odbrani, odnosno u polju, nisu... Dobar servis na Buis. Plak, može li iz zone 4, može u aut videti. Jedan od najboljih evropskih trenera. Odličan je bio servis. Ede Erdem. Pozicija u grupi. Evo, prolaza Zefe Guneš. Evo, prolaza 4 Francuskoj, ali pričat ćemo. Ovo je obrana. Kakav detalj. Pa ovde nema spajanja lopte. Ima. Dobar prijem servisa. Ne prolazi Timerman. Hoće Zehra Guneš za kraj. Dva tima koja, neću reći da jeste, koja će čekati četvrti tim grupe